Pove polovnjače do 25 godina, ja znam. Pa tebi se redi Đusne po 20 godine. Rekli su mi neke već koje su bile u nekom fazonu sad, Đusne kaže. Jel bi mogo ti ako bi ti Đusne redio tako neku, malo da zamenite uloge sad? Čuj u fazonu sad. Pa što znam ovaj, ne znam, čini mi se da on ima nešto, sve voli te starije, ne znam zbog čega. A ti? Pa ja ne mogu da se spasim ovi klinki, znaš, tu je neka kontrast između mene i njega. Poremeću reinkarnaciju. Dobro. Možda i sad čekaju neke klinke tu ispred studija. Pa siguran sam da to ništa nije novo, to je uvijek poznato. To je sve staro. Goca. Era me je duboko potresla sam se zbog ovih erinih žalbi. Ja ne znam da se on hvali, se hvališ. Pa nije što da ti gajem, rekao sam. A što se tiče Đusa, mislim, dečko je ozbiljan, ima devojku, to svi znamo. Ima devojku, a? Nemoj da mu praviš probleme u vezi. Stvarno nije u vezi. Nemoj mi o njegovom... Brate, Đusa, čala si keva mi, mislim. Njegova se daleko čuje, brate, mislim, nemoj to da mi radiš, Goco. Kajmo sad. Ekipa i mi konja za trku ima. Ispričao bi ja jedan vic. Ali kasnije sad čuvat ćeš to, imamo jednu rubriku gde su vici i to sam čuje, pa ćemo... Ulećeš kao ždrebe ispred rude ide. Milenko je u frci nekoj vidim. Ne, sam u frci, pa imao rubriku, kako sad? Nije fora. Ma, brate, čekaj, zašto živite po pravilima? Jel imaš trivice? Cijel život, šta je trivice? Ajmo, da bi nas udavio. Kamera, kruta na Đusa. Ide pas pustinjom, kaže, ako ne naiđem na drvo uskoro, pišat ću se u gaće, bre. Dobre, dobro. Goce, čujemo. Drugi je malo duži. A onaj čovek što ide pa naiđe... ide sa drugarom koji je iza njega, on najde na banderu pa kaže pazi, pazi da ne udarš u bang, a ovaj drugi kaže, ma meni to ne može da se bang. To je to, samo nije pustio. Može, jedan aplauz. Ne čujemo, sad god se napuku neke novine. Pa šta reći, posle ovolikih, ja sam se zaista potresla, moj kolega ima problem, ne znam šta će sa mladim devojčicama, a ja se onako standardno, kolonički, LM, zovem kolege da dođu, LM, restoran, samo petkom, ja sam žena u, mislim, godinama najbolje. Medaković. Tri, bravo. Medaković, tri. Vidi se da te je Izvorinka edukovala na dvoru, dovoljno ste bili da bi ti sve... To je to kod Plavog mosta, onda je odmah levo, malo le. Ne smeš se zadržavati na Plavom mostu, znači pređeš Plavi most. Idemo na Plavi most. Onda levo do okretnice. Od Plavog mosta kao Beograd Beč. Evo, ja sam, pošto sam, ne znam da li je ovo tačno. Na antistresologiju. Ovako, jedan vaš moto kaže, orgazam krepi organizam, optimizam krepi organizam. A ja se, izvinjavam se. Orgazam je električan, to smo već... Da, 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 greška, da. Optimizam krepi organizam, to je vaš moto. Pa ne možemo tako u Evropi. E, da, dobro. Dobro, Radmila, da čujemo neke vaše aktualnosti. Moja aktualnost, ja sam se konačno navikla na moju staru sredinu, posle 4 godine pauze, bila sam u Americi, to već mnogi znaju. I eto, baš sam sreća što sam danas u ovom društvu, ovako vedrih ljudi. I naravno, srela sam moju drugaricu Anu, posle, neću da kažem 100 godina, ali tu blizu je. I dogovaramo se da posetimo našu Gocu, pa jednom ćemo Eru. Tako malo da zarađamo po restoranima naših kolega. O sebi da dođemo. Može, može. Može. Za Radu Misić imam Kisić. Dobro, čujemo kako vi ovde neki učestvovali ste u reality programima, neki nisu. Čujem kako imate vi mišljenje sve o reality programima. Evo da krenemo od, može od Ere. Pa znaš šta, reality, svaki reality na svoj način. Zavisi ko je sve unutra tamo i naravno, ali verovatno ljudi, producenti koji prave ekipu i sastav, da oni znaju šta hoće i šta treba ti ljudi, ti likovi da daju kad uđu u reality. Hoću da kažem lično za sebe, ja sam za vrlo kratko vreme bio dva puta u kući velikog brata i oba puta su mi bili dragi, skakao sam, tu nema foliranja ni do podne kad je u pitanju bilo ko, tamo znači nema foliranja, a to se dokazalo da je to tako. Međutim, ja posmatrao sam i prvi put kad je bio moj veliki Boys
i drugi put kad je bio na popravnom, bio je daleko, daleko bolje nego u prvom realitom. Tako da, šta ja znam, znači ljudi treba da budu spremni i da i psihički da sve to podnesu koji se odluče da uđe u... Farma Dvor, da li bi učestvovao? Molim? Farma Dvor, da li bi učestvovao? Pa nema gde ne bih ja učestvovao. Bi, dobro. Znači ja to znam i ništa nije to novo za mene. Dobro, Goca. Ja nisam ta vrsta avanturiste, kao što je Era, moj drug kome je sve malo. Avantura mu je uvek malo i takav je tip čoveka i ja sam sušta suprotnost. Ne volim tu vrstu izazova, ja lično, što ne znači da ne umem da navijam za ove ljude koji tek treba da se pokažu, dokažu. Naročito sam pristalica da mlađi ljudi uđu, zašto da ne, to im je prilika da urade, da od karijere naprave nešto više. Jasno, hvala. Što bi bez toga. Hvala, Radnja. Pa, interesantno je, zavisi ko je od gostiju tamo u svakom reality show, ali ja nekako sebe ne vidim u toj ulozi. Mislim da bi meni bilo previše napravno 24 sata da neko posmatra kako sam se probudila, šta sam rekla, mislim, ne znam, to je meni previše psihički napravno. Isto Google, ja bi se odlučio sutra da uđem, ali to jednom uslo samo Lepa Lukić i ja. Dobro. Ja soba samo za tebi, Lena. Nije to baš prijatan osnov. Eto prilike da se dvoje kolega toliko godine zajedno... Uopšte. Šta da ti kažem, meni, znači, ponovit ću to još 100 puta, meni je na prvom mestu drago što je televizija Pink omogućila meni da učestvujem u takvoj vrsti zabave, kako i za gledalce, tako i za nas. Što kaže Era, drugi put sam bio mnogo bolji, u stvari ne bih rekao bolji, mislim, nego prvi put kad sam ušao, znači, na farmu, kad sam upao sam bukvalno ono sa klupe iz kraja, ono, da se malo provedem i zezam, teram u blokadu i to. I nije mi ni padalo na pamet da ja stvarno mogu da budem pobednik ili da imam toliko ljudi koji me podržavaju, znaš. Jeste, mnogi su pričali da si kao imao 2-3 lice, kao da si je pravio, ali tvojom pobedom si dokazao... Da, najbolje, držim maskembel tamo. Dobro, tvojom pobedom si dokazao da to nije tačno, tako? Ma, normalno, neki možda i dalje misle tako, šta ću im ja, ja sam bio prirodan maksimalno i ovamo i onamo, samo, to sam isto objasnio, znači, različite su situacije, različite okruženje, znači ne možeš ti da se ponašaš isto ovde i onde, zimi i leti, zimi ti zimi, uleti ti vrući, to znaš. Dobro. Tvoj komentar. Ja ću onako ostati dosledna potpuno iskrenosti, a to je da je nekim čudnim intelektualni bići možete palo na pamet da ja treba da uđem tamo, pa sad onda komentara da li je to za moje dobro. Ja sam se povukla iz muzike pre 10 godina, vrlo svesno, znači napustivši svoju karijeru, a naravno ne izgubivši je, ko što vidite, znači valjda od mene zavisi kad ću vratiti ili neću. Ali ono što sam zaista zahvalna svojim prijateljima koji su umesto mene odlučili, ili nekako su smatrali da ja za svoje dobro nikad dobro ne odlučujem, pošto meni stvarno hoće dobro, da je za mene to dobar ispit, ali ja taj album koji se završila vjerojatno ne bi izgledao do 2057. godine, mislim, pošto bi mrzlo da odem, samo da odnesem u štampariju. Tako da su oni mislili da je vaspitno za mene moja lenjost i hedonizma, na neki način to bilo dobro da vide da li se još rado sećam sebe, tako da sam zahvalna naravno produkciji Pink što je uopšte pomislila da bi ja to mogla i svojim prijateljima koji su zaključili da ja to mogu, a to kako se ja sad osjećam ne bih vam opisivala, znači ljuta sam na sve strane koji su to odlučili, ali osjećaj koji je fascinantan je stalno taj osjećaj državija, prosto da sanjate i da niste svesni da vama presvetlo i to baš može da se desi, eto desilo se i meni, tako da u principu za sve pametne ljude koji su se malo više olenjali, mislim da je neophodno, mislim na moju generaciju, naravno, oni koji odustalo
od te zabavne muzike i prepustilo se jel, nekim upornijim ljudima. Mislim da, da je za mene ovo velika škola i da sam onako izašla mrvicu drugačije, mrvicu više ceneći neke stvari za koje nisam znala da postoje. Iz zlatnih polja i njivama okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Budući srednjoškolci, ako ste vredni, ambiciozni, talentovani i spremni za usvajanje novih znanja, onda je ovo pravo mesto za vas. Prva privatna srednja frizerska škola Vojka, Novi Sad. Adekvatan prostor za obavljanje teorijske i praktične nastave, stručan nastavnički kadar, kvalitetna nastava. Sa sobom ponesite dobru volju i želju za učenjem. Za sve ostalo pobrinućemo se mi. Uz redovne vršimo i upis vanrednih učenika za prekvalifikacije, dokvalifikacije, kao i za frizere koji žele da usavrše naš sistem rada. Pridružite nam se. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Šajka ću nije leđe, a ni kazan od razije, u konu se šljiva peče. Ne bi dao se moje selo, ni šajka ću nije leđe, a ni kazan od razije, u konu se šljiva peče. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio, rodnik naj moj. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio, rodnik je naj moj. Brate, šta kaže, brate, a? Žestoko, brate, a? Ne bi dao svoju njivu, ni bunarsku hladu vodu, pa se čude naši ljudi, kad iz sela u grad odu. Ne bi dao svoju njivu, ni bunarsku hladu vodu, pa se čude naši ljudi, kad iz sela u grad odu. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio, rodnike raju moj.